I kao što smo najavili, naši gosti, članovi benda Joker Out, Bojan i Kris, zdravo, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Nismo se videli od maja negde, sad već prošle godine. Dakle, bilo je nekih to skoro 8 meseci. Šta se dogodilo umeđu vremenu? Kako je bilo leto, kako je bila jesen? Predugo se nismo vidjeli. Predugo, da. Ali sad imate toliko noviteta da ćemo se češće viđati. Pa hoćemo. Pa mnogo se desilo, iskreno. Bili smo na evropskoj turneji. Svirali smo, ja mislim da u preko 10 država u tih zadnjih 8 meseci. Bilo nam je fenomenalno. Ponovo smo se jako zbližili sa bendom. Napravili smo novu muziku. Nakon nekog vremena izbacili smo slovenačku verziju pesme Supersonic. Sutra izbacujemo srpsku verziju. I to u kolaboraciji sa Devitom. Tako da... Kako dođe do te kolaboracije? Pa, znaš kako, iza nas je 10 godina postojanja benda i zadnje 3 godine su iskreno za nas bile jako hektične. Sve od tog Eurosonga dalje mi nismo praktično stajali. Tako da smo se u nekom momentu malo dosadili, jedan drugome i naš zvuk. Svako dolazi više manje sa istim zvukom uvek u prostor. Svi smo konstantno okruženi jedni drugima, imamo iste inspiracije i na kraju ta ista inspiracija postane neinspiracija. Tako da kad smo počeli da tražimo nešto novo, došao je taj neki fusion sa modernim zvukom i tim našim, recimo, indie rock pristupom muzici. I to nas je baš intrigiralo i dalo nam neko zadovoljstvo da radimo i tako se stvorio Supersonic. I ta pesma je od početka samog zvala po tome da ima kolaboraciju sa Devitom, jer je iskreno bio artist koji nam je sa svojim zadnjim albumom dosta dao neke inspiracije za zvuk. Ne znam ako su ljudi slušali, ja verujem da dosta ljudi zna 2-3 pesme pa onda sude sve po tome, ali taj zadnji album je baš zanimljiva kombinacija indie rocka, popularne muzike i tako dalje i tog nekog balkanskog trepa. Ima jako zanimljive varijante, tako da eto, nama je bila velika inspiracija i desilo se. To znači da vi sada ovim najavljujete i novi album? Pa jeste, ali ne. Jeste, ali nije. Jeste, ali nije. Da. Jeste, ali nije. Biće uskoro. Mislim, to je sigurno prva pjesma koja će biti na sljedećem albumu kad god se to desi, ali za sada još ne stvaramo novog albuma, sada stvaramo samo malo nove muzike, vidjet ćemo kako će se ta muzika završiti, možda će biti singlovi, možda album, ali ako nekad bude album, što ja mislim da bude Supersonic prva pjesma. Dobro, znači niste opterećeni to rokovima, moramo sad ovo da završimo novi album ili ne? Daleko od toga. Daleko. Dobro, dakle samo nastaje nova muzika, vi se inspirišete i vi sazrevate pa ste onda i novi vi i u tim odnosima. Pričat ćemo sljedeći put kad bude već neki rok u glavi pa kao kad budemo opterećeni. Dobro. Što znači zapravo sad ste prešli na neki, ima tog prelaženja nivoa kada band postoji sada već 10 godina obeležavate pa kao prelazite naredni nivo da biste ostali zajedno i da biste i dalje radili i stvarali nešto novo i drugačije i inspirativno ljudima. Pa ja mislim da prava igrica tek sad kreće. Te dinamike su se mnogo promenile, mi smo počeli kao deca praktično, nego kao srednjoškolci i sad smo odrasli u recimo da mlade, zrele, odrasli ljude koji žive od muzike, znači ostvarili smo neki svoj dečački san, ali ipak 5 dečaka se pretvorilo u 5 mladih muškaraca i tu je velika igra kreative, ega, posla, želje, ljubavi do te muzike i do stvaranja, tako da su to vrlo kompleksne dinamike i ja stvarno vidim da mi to dobro manevriramo zadnjih 10 godina i nadam se da ćemo sa tim dobrim potezima sami sebe inspirisati da radimo novu muziku. Meni iskreno svejedno u kom smeru to vodi u smislu uspeha, ali ako budemo sami sebi zanimljivi, ja verujem da će se to pokazati i na uspehu. Kris, šta su najveći izazovi kada band tako dugo postoji, kada se znate to još od detinjstva, malte ne? Mislim, to što je već Bojan spomenuo, teško je vraćati se istom instrumentu i svaki put nešto novo, znači nešto da sebe opet inspirišeš, tako da je
puno moraš slušati nove muzike i tražiti inspiracije negde čak van muzike da ćeš nešto naći, tako da to je mislim da je jedna velika stvar na koju moraš gledati za 10 i više godina benda. Što bi još rekao je, mislim više manje je Bojan već spomenuo, ali tako 5 karaktera je uvijek teško imati nekako uvijek u istoj priči. Mislim da je važno da o tome pričamo, zapravo zato što ljudi misle kao super je njima, oni su mladi, sad su sve kao... Postigli su veliki uspeh u celom regionu i to raste iz dana u dan, sve postoje ozbiljnije, a zapravo o ovim stvarima malo ko razmišlja od onih koji vas slušaju ili bilo koga, mislim od publike. Da, jeste, ali ja svejedno, veliki deo našeg vremena jeste uživanje, samo svake toliko dolaze i vremena u kojem se moramo sjedniti, nekako popričati šta ćemo od tu dalje i malo da nekako skupimo energiju i da nastavimo smer za napred. Da, pričat ćemo o onome što će baš obradovati vaše fanove u Beogradu, mada ne samo u Beogradu, jer na vaše koncerte se dolazi iz drugih gradova, a nešto baš lepo veliko nas očekuje. Pa ne tako daleko, dakle u nekoj bližoj budućnosti. Joker Out i Šta bih ja? Bojan i Chris iz benda Joker Out naši su gosti. Pričali smo o novoj pesmi koju ćemo uskoro i da čujemo, ali o novoj muzici, o tome kako bend prelazi na neki drugačiji način stvaranja, komunikacije na jedan novi nivo, jer već postoje 10 godina, nećete verovati, zajedno su od srednje škole. Sada, kažete malo ste prestali sa stvaranjem nove muzike, sada ste se opet vratili na jedan drugi način, ali niste prestali sa svirkama, one su obeležile godinu za nama, a po svemu sudeći i ovu pred nama će. Tako da sada da objavimo i najavimo nešto, Bojane. Pa objavljujemo i najavljujemo svoj najveći koncert, samostalni koncert u Srbiji ikad. U Srbiji ili u životu? U Srbiji. U Srbiji ikada, dobro. 23.8. sviramo u Luci Beograd na otvorenom pod zvezdama. To će biti ne samo naš najveći koncert po broju ljudi, nego naš najveći koncert i po recimo tome nivou spektakla koji možemo da odradimo. Konačno radimo veliki koncert u svojoj produkciji u Srbiji, tako da ćemo ljudima moći pokazati to što Joker Out stvaramo i audio, a i vizuelno, jer nije jednostavno takve stvari prikazati na festivalima ili na manjim binama, tako da sad ćemo moći da damo sve od sebe. Ja verujem da će se na bini pojaviti zanimljivi gosti, ili barem koji gost, neću da kažem koji, jer ne znam ni ja, ali... Mi ćemo da naslutimo sada. Da, ali znate kako, to je ono kraj leta, pre školske godine, pre posla. Ja mislim da svakako svetu fali ljubavi i tog nekog uživanja i relaksacije mozga, a po meni nema lepšeg nego relaksacije mozga na koncertu, tako da svi koji ste željni dobre energije i mislim da nezaboravne večeri, dobrodošli. Da, najavio si i da će to biti audio-vizualni zapravo događaj. Chris, šta po tim vizualnim podrazumevate? Pa, mislim svašta, ali za nas show nije samo zvučni, nego je i vizualni, u to se uključuje light show, screenovi i mi imamo čak svoju odrsku scenografiju koju smo napravili, koja je inače funkcioniše kao neki ogroman LED grid, tako da to je što se nas tiče baš posebno i niko ni u regionu ni u Europi nema ovakve scenografije, tako da bar to možete videti na koncertu. Je to publika već negdje do sada videla? Videla, ali ne mnogo u Srbiji. Ja mislim da... U Srbiji nije videla. Da, možda čak nisu. Na nekim od koncerata koje ste imali u toku godine, ne. Da, ali ne u Srbiji. U Srbiji ne. Dakle, ovo će biti premijera. Tako je. Dakle, nešto potpuno novo, 23.8. pod vedrim. I još bitna stvar, Jeste. Do tada će sigurno biti u repertoaru i nova muzika koja još nije objavljena. Aha, pa znači ipak imate neki rok. Pa mislim, ok, da, recimo tako da, ali mi smo u stvari već sad, pre nego što smo došli u Beograd, bili u studiju i nakon kraćeg odmora u februaru vraćamo se u studio, tako da ćemo biti do tog koncerta jako aktivni što se tiče produkcije i kreiranja, tako da eto.
Da, pričat ćemo još malo, ćemo vas zadržati da nam ostanete još malo u studiju, a sada da čujemo nešto supersonično. Ajde. Joker Out i DeVito, Supersonic. Evo već reaguju slušalci na Supersonic, to sad verovatno i vi već znate, to su podeljena razmišljanja i podeljeni utisci, ali vi ste bili spremni na to, jel? Apsolutno. Ja mislim da je čar muzike i stvaranja da se intrigira, da se izazove reakcija. Ta reakcija ne mora biti nužno pozitivna. Ja mislim da apsolutno ne radimo ništa što bi štetilo svetu. I onda ako uradimo nešto što ne šteti svetu, a ne sviđa se svima, meni se čini divno da ljudi malo da se probude, da nešto reaguju, da osjećaju nešto. Znači, osjećam da mi se ne sviđa. Još lepše ako osjećam da mi se sviđa. Ja sam pre svega srećan što se nama sviđa i to je nama i bitno. Da, stiglo je jedno pitanje, da li će sad ovo biti vaš pravac i na novom albumu i u novim pesmama? Pa ne bih sad smeo da kažem da će biti naš pravac, ali definitivno je to nešto što nas je dovoljno intrigiralo da nam vrati osmehe na lica, tako da imamo par stvari u fioci koje su, recimo, da iz istog mentalnog prostora. Dakle, 23. avgust, da ponovimo, Open Air, Corner Luke Beograd, koncert na otvorenom, najveći koncert benda Joker Out u Beogradu do sada u ovih 10 godina. U 2025. bili ste od Londona, Pariza, Beča, Amsterdama. Šta nikada nećete zaboraviti, Kris? To je bila prva tura na kojoj smo svirali slovenačku verziju Supersonika, jer smo je već izdali novembra. I ja ću najviše zapamtiti to što su već od početka, jer to je bila uvek pesma s kojoj smo otvarili koncerte i neću nikad zaboraviti da su već od prvog koncerta, znači prva pesma, ljudi pevali s nama novu pesmu i odlična je pesma za otvaranje koncerta, tako da novembarska tura je bila supersonična tura. Što volite da radite u Beogradu ovako kada ne gostujete po medijima, a ta turneja je duga i detaljna? Volimo da jedemo, mnogo. Šetamo kroz grad. Volimo i da iskoristimo noćni život. Ako se dešava nešto u gradu, da možemo da izađemo malo, da doživimo tu kafanu koju hoćeš, nećeš, u Sloveniji nemamo, barem ne u pravom obliku. Pa kakvi bi Slovenci bili da ne dođu da dođu u Beograd, da ne odu u noćni život? Bukvalno. Još samo Nova godina i to je to. Nije valjda da niste bili na Novoj godini u Beogradu? Nikad u životu? A ne, jesam bio u životu, ali ne ove godine. To je najklasičnija fora. Svi Slovenci u Beogradu. To je kao Triglav, moraš ići, da bi bio pravi Slovenac, moraš ići na Triglav i u Beograd na Novu godinu. Apsolutno. Šta vas čeka, baš u bliskoj budućnosti, februar, mart, jeste negde na koncertu nekom? U februaru smo na jednom divnom raspustu mjesec dana. Opa, gde ćete? Mislim da je to kao undisclosed, ali... Pa šta ima veze? Idemo negde gde let traje 12 sati. Aha, znači nije skijanje neko u pitanju. Bože, ne daj, ne. Što, ne volite da skijete? Može skijanje po vodi. Slovenci bez skijanja? Inače volimo skijanje, ali malo je opasno to skijanje. Iskreno, to je baš, to je zanimljivo da smo sa svojih 20, već tad 5 godina, 25-26, doneli odluku da nećemo ići na skijanje jer je opasno. To je onako malo To vam to u ugovoru stoji, kao ne? Nije nam ugovor, nego smo mi onako pričali kao, jesi išao šta na skijanje? Kao, pa ne, malo mi je opasno, bojim se zbog kolena, kao katastrofa, pričamo o tome, ali eto, istina je. Dakle, idete u neke toplije kraje, vidite svi zajedno ili... Da, idemo zajedno, da. Znači, niste baš toliko dosadili jedni drugima? Ne, kad sam rekao dosadili jednim drugima, nisam mislio kao ljudi, nego kao kreativno ogledalo. Došlo je nekad dođe do zamora. Apsolutno. Ali to je sasvim prirodno i normalno. Apsolutno. Dobro, a prvi neki pre-beogradskog veliki koncert ili malo veći, gde vas čeka? A to je stvarno naš najveći koncert ikada, to će biti održan u Ljubljani 20. juna za naš 10. rođendan. Očekuje se oko 20 do 25 hiljada ljudi, to je naš domaći grad i to će, kao što sam već spomenuo, bit će naš najveći koncert do sada i zove će se Karneval, već se zove Karneval jer će biti to događaj koji nije samo na večer, nego se dešava cijeli dan. Biće mnogo karnevalskih aktivnosti na samom trgu na kojem se održava, tako da ako ima neko snage
dobro nam došli u Ljubljano, bit će još malo jače. Dakle, družite se Joker Autom ceo dan i celu noć. Tako? Apsolutno. Da, super. Hvala vam, momci, srećan rođendan, 10 godina benda, nije Hvala mala vam. stvar. Vidimo se, ako ne pre toga, a rekli smo da ćemo sad češće da se družimo, 23. avgusta u Beogradu. Kris i Bojan iz benda Joker Out bili su naši gosti, slušamo Bluesu.